Mirana, dobar dan. Dobar dan. Prijatno me ne iznenadilo, nego dotaklo, dirnulo tvoj mail. Izuzetno poštujem kad mladi ljudi nešto konkretno rade, kad se bore za sebe, kad žele da napreduju, tako da odmah sam reagovao i pozvao te da se vidimo. A povod je veoma interesantan. Ja ću to malo parafrazirati, ti si Wikimanka. Tako je. A Wikimanka od Wikimanija. Tako je. A Wikimanija od Wikipedije. Eto, najave, sad izvoli. Tako je, Wikimanija je najvažniji, najznačajniji u stvari događaj svih wikipedijanaca i svih onih koji učestvuju na wikimedijnim projektima. To se godišnje jednom održava, ove godine je bilo u gradu Katovice u Poljskoj. Ja sam eto imala čast da od 1450 prijavljenih budem izabrana među tih 250. Hvala. Bravo. Zato što je zadužbina videla moj rad tokom ovih godina, zato što uređujem Wikipediju duže, nešto duže od 10 godina i prosto videli su koliko se zalažem za to neko slobodno znanje, za Wikipediju, prosto za tu enciklopediju. Tako da, eto, imala sam čast da upoznam mnogi ljudi širom sveta, da vidim kakvi su njihova iskustva, šta rade, kakvi su im projekti. Možda ja dobijem ideju da nešto radim, neki projekat i tako dalje. Tamo vas je bilo dosta, ti si mi poslala fotografije, lepo je bilo. Bilo je, ja mislim, verovatno neću reći dobru brojku, oko 2400 ljudi. Tako je, bili smo jako puno, najviše iz Evrope, zato što se to održavalo u Poljskoj, naravno. Neki su učestvovali online, zato što su se sesije uživo snimale i bile prenošene na YouTube. Iz zemlje Srbije? Iz zemlje Srbije smo bili nas četvoro, s tim što sam ja jedini stipendista bila. Znači, meni je fondacija platila samo da odem. Tako da, jeste to je velika čast bila za mene. Ti si napredovala i sad si u stalnom radnom odnosu. Tako je, Wikimedia Srbije je uvidela da sam ja član zajednice koji doprinosi i eto, radim sa njima odnedavno, tako da mi je Wikipedia i posao, bukvalno. Inače, u Srbiji je to, šta, kako statusno organizovano? Kako to mislite? Firma, preduzeće, nevladine organizacije. Da, Wikimedia Srbije je nevladina organizacija, da. Prosto zadužbina Wikimedia je ta krovna organizacija i ona sad ima afilijacije po raznim zemljama. Wikimedia Švedske, Wikimedia Nemačke, Wikimedia Srbije. Da, Srbije. Mogu se pohvaliti da u regionu, na Balkanu, smo mi jedina Wikimedia. Ne postoje Wikimedia Hrvatske, Bugarske, Makedonije, zato što zajednica se nije dogovorila i onda zadužbina nije videla neki potencijal, ali evo, Wikimedia Srbije postoje jako dugi niz godina. Za sve to vreme ti stekla status, a da si rekao u radnom odnosu, plaćaju sve dažbine koje su potrebne državi, primaš zaradu, tako da živiš od toga. Tako je, samo što moj posao se ne sastoji toga da ja pišem članke na Wikipediji. Ja sam projekt menadžer na neki način, što znači da ja nadgledam projekte drugih ljudi koji su pisali projekte za nas, tipa, na primer, navešću jedan dobar primer. Gospođa jedna iz Vojvodine, gospođa Branka, ona je istoričarka umetnosti, ona fotografiše krajputaše i nadgrobne spomenike u Mačvi, u zapadnoj Srbiji i to je jedan projekat koji je dugogodišnji kod nas, znači mi dajemo sredstva da neko upotpunjuje fotografijama na Wikipediji ili tekstom ili ne. I gospođa Branka svake godine ima toliko dobre fotografije i ja eto nadgledam njen projekat, uskačem kad joj nešto treba, znači ne radim ja direktno na Wikipediji, organizujem uređivačke maratone i takmičenja na Wikipediji gde animiram urednike da što više pišu članaka,
tako da organizujem takve događaje. Ali mi je, da, najveće mi je zadovoljstvo što radim sa ljudima koji su entuzijasti i zapravo vole da doprinese tom slobodnom znanju. Znači, gospođa Branka nema nikakve, znate, nema nikakvu dobit finansijsku od toga. Ona prosto voli da fotografiše svoj kraj i kraj putaša, ona fotografiše neke spomenike koji više ne postoje. Prosto izgradnjom, znate, raznih objekata, krajputaši više nisu tu zbog autoputeva i tako dalje. Ona je fotografisala nekolicinu spomenika koji više ne postoje. Imamo li mi neku gospođu Branku u Pirotu? Ja se pitam. Znači, evo, volela bih da ovim putem, ako neko obožava da fotografiše prirodu, da nas kontaktira i vidimo da li možemo neki projekat da organizujemo i naravno da sve te fotografije vidimo na Wikipediji. Ne samo mi, u stvari to je cijela poenta, da mnogo ljudi vidi naš kraj i da čita o našem kraju. Sad odiraš neku moju znatiželju, interesovanje, s obzirom da je nekako sav moj rad ovih 40 nešto godina okrenut Pirotu, životu, ljudima, tako da je interesantno da se na Wikipediji Pirot pojavljuje u različitim, da tako kažem, formama i oblastima. Jeste, ja mislim da Pirot ima dosta potencijala, pogotovo mislim da nije u tom vizualnom smislu Pirot dovoljno pokriven na Wikipediji u smislu fotografija i videoklipova, na primjer. Ja sam se trudila tokom ovih godina, pišem dosta članaka o istoriji Pirota, o znamenitim ličnostima. Mogu se pohvaliti da sam napisala članak Istorija Pirota, za koji mi je trebalo baš dugo vremena da ga napišem, prosto dok sam sakupila svu literaturu, dok sam ja sve to iščitala, dok sam sve to pretočila u članak, trebalo mi je dosta vremena. Ali evo, mi svake godine Wikimedia Srbije daje, znači, finansije za sve one koji žele da pišu o svom kraju, da fotografišu, znači da bukvalno da... Jeste da je to volonterizam, ali to je nešto lepo. Slobodno znanje, Wikipedia je najveća online enciklopedija, mi ćemo promovisati naš kraj na taj način. Pa obično je tako, svi mi, pa i mi koji radimo ovaj posao, uvek tražimo pomoć od Wikipedije, bilo zašto. Tako je. E sad, moje pitanje je direktno, u kojoj si meri ti zadovoljna s obzirom da si tu, unutra? Koliko je Pirot predstavljen kad su u pitanju oblasti i sport, i mediji, i istorija, i sve. Pa iskreno da vam kažem, mislim da ličnosti nisu dovoljno pokrivene. Ličnosti takođe. Da, čak i kad postoje članci o ličnostima, to su baš mali članci. Verovatno zato što ljudi ne mogu da nađu izvore i reference da pokriju, na primjer, neke činjenice. A što se tiče ovih nepokretnih kulturnih dobara i takvih objekata kao što je gimnazija Pirot, kuća Karla Skacela, kao što je kuća Bela Mačka, ja sam je fotografisala dok je još stajala. Da. Tako da postoji ta fotografija na Wikipediji. Što se tiče tih nepokretnih kulturnih dobara, to je sve dobro pokriveno. Tako da i crkvi, manastiri, to je sve u redu, ali mislim da nam je kritična tačka, eto, Piroćanci i Piroćanke na Wikipediji. Sad ću poći od nas, od našeg portala, od radija. Mi smo izvor mnogih informacija. Ti se javila nama. Kako ti to gledaš kroz prizmu Wikipedije, ove naše informacije? Pa to je jako, jako bitno. To može da bude veliki dobrobit svim urednicima i urednicama Wikipedije, zato što i mediji jesu jedan oblik izvora. Samo još neko treba sedne i da piše. Pa tako je, ovo sve to neko da treba da sedne i pretoči u članak. Jeste to mukotrpan posao ponekad, ali ponavljam se, to je za dobrobit svih nas i stvarno verujem u to slobodno Dobro, znanje. To ostavljamo, pa da se nađemo u nečemu. Da otvorenosti vrata, da uvek svratiš ovde, pa ćemo da vidimo. Da. E sad, za kraj, reci mi o sebi, ko si ti? Izvini što tako pitam. Pitam direktno. Da, ja sam bila svašta, Milena Milenković, završila sam visoku školu strukovnih studija za vaspitače, radila sam bukvalno svašta, prodavala sam knjige, radila sam u istorijskom arhivu, radila sam u
Amazonu, sad radim ovo. Svestrana sam, vrlo raznolika, ali trenutno me ovaj posao vrlo ispunjuje. Zato što, kao što sam rekla, Wikipedia mi je bila hobi. Sad sam nekako to sve sažmela i sad stvarno radim ono što volim i volim što pomažem ljudima koji imaju ista viđenja kao ja i koji se zalažu za znanje i za tu enciklopediju Wikipedia. E pa evo, ja te zovem, otvorena su ti vrata uvek kad želiš bilo kakvu saradnju, čak ukoliko želiš i da nešto pišeš za naš portal, izvoli. E, hvala. Mislim, dogovorit ćemo se. Da, dogovorit ćemo se. Hvala ti što si došla. Hvala vama na pozivu. Evo ti ruka.